Koliko vas je možda čulo ili čak izgovorilo kako to da sam uvek nalazi na pogrešnu osobu? Kako to da mene uvek iskoristi? Sve žene su džube, svi muškarci su stoka. Dešava se, zašto? Zašto ljudi ne znaju šta žele. Ako ti sedneš u auto i ne znaš gde treba da stigneš, kako možda kažeš stigao si? Ako ja sad krenem da se vozim i ne znam gde idem, kako mogu stignem tada? Nikad. Znači moram da znam šta želim. Moram da znam šta mi je potrebno. A šta se dešava? Dešava se to da ti ne znaš šta želiš. Da nikada nisi razmišljao o tome. I naiđe ti osoba, joj bi niko mi nije poklonio ranije mnogo pažnje, ovo je okej prema meni, fina, super, vamo, tamo, drž, ne daj. I ti istolerišeš jednu stvar, istolerišeš drugu stvar, pa dobro, nema veze, malo me opsuješ, taj ima veze, pa dobro, šamar, zaslužio sam. I tako da. I jedna za drugom, za trećom stvari, na kraju šta se desi? Raskinete. I šta to radi za psihu čoveka? Ja sam nju trpeo, ja sam nju volao, ja sam njoj praštao, ja sam je razumeo, podržavao sve to, a ona je ispala kuće. Ostavila mi. I kako te to onda dalje oblikuje? Oblikuje te tako što će da formiraš tako mišljenje o ženama. Znači ja dobar prema njima, a oni skotovi prema meni. Zato, jako bitna stvar, da znaš šta želiš. Postoje dve glavne kategorije kada sastavljaš listu želja. Ja sam inače veliki pobornik toga da se sve piše, ništa u glavi, ništa, sve napisano. Možda mi, hajde samo ključ da da provedemo noć. Da skroz zadamo. Ajde se ne pokušamo. Znači, kada su osobe kakve želimo u svom životu, za svog partnera u pitanju, dve kategorije. Jedna su istinske potrebe, druga kategorija su želje. Šta mislim pod istinskim potrebama? Istinske potrebe je nešto bez čega ne možeš da zamisliš vezu ili ne možeš da zamisliš osobu. Znači, nešto gde nema kompromisa, gde ono, crvena linija, ispod toga ne ide. Znači, nešto na šta apsolutno ne pristaješ. Ni u kom slučaju, ni u kom scenariju. Primer toga. Želim da im devojka bude verna. Možda neko ne želi, ali meni je to, na primjer, istinska potreba. Ako mi devojka nije verna, ne želim tako. Želim da devojka želi porodicu. To mi je istinska potreba. Neću da budem s nekim koji je karijerista. Šta će mi tako neko? Želim da imam devojku porodicu. I tako dalje. S druge strane imamo želje. Želje su stvari koje bi bilo super da su tu, ali jako nisu, pa okej. Okay. Ne znam. Bilo bi dobro, ali jebi ga. Tu može da spadam. Želim da mi devojka bude avanturističkog duha. Želim da bude načitana, želim da bude dobro u krevetu, želim ovo, želim ovo. Okej, okay, ako si stvarno našao na kvalitetnu osobu, nećeš sigurno da je ostaviš jer je pročitala tri knjige u životu. Znači, bilo bi dobro da ih je pročitala 100, ali prosto to nije važno toliko. Zato, jako bitna stvar, da imate napisane, da znate tačnu adresu gde želite da stignete. I šta se onda dešava? Sa istinskim potrebama, kada definišete istinske potrebe, bez toga ne ide, ne pristaje ni na što manje od toga. S tim nema kompromisa. Šta ako neko, na primjer, ne ispunjava taj kvalitet? Ako neko ne ispunjava vašu istinsku potrebu? Sjeći. Čao. Nije dobar kandidat. Next. Jer šta se dešava? Jedan kompromis sada ne znači pa dobro. Ne znači čak i da ćete samo raskinuti i da će to biti, nego će to krenuti da se gomila, da se gomila, da se gomila. Poklonit će ti pažnju, bit će ti mnogo bolje nego bilo šta ranije. I u jednom trenutku će da bude pa. Isplivat će sve to iz tebe, nećeš više moći da trpiš. I onda će da bude ono, ja sam prema njoj ovakav, onakav, dobar, druž, ne daj. A ono, prepoznaj na početku šta želiš. Prepoznaj na početku šta ne volja. I seci dok je vreme. Ja mnogo vodim računa o tom skeniranju. Bilo da je reč o gejmu ili da je reč o ovom. Znači, nema nikakve poente da ti vežbaš gejm na nekome koji je apsolutno nezainteresovan. Šta učiš iz toga? Nađeš neko koji je zainteresovan, polu zainteresovan ili ne znaš da li je zainteresovan pa vežbaš. A ne na neko koji je nezainteresovan. Jer onda možeš da dobiješ pravi feedback. Ako vežbaš na neko koji je nezainteresovan, sve što uradiš bit će pogrešno. I dobiješ totalno pogrešnu povratnu informaciju. Ja nešto ne radim ovdje kako treba. Možda stvarno radiš sve kako je dobro, nego ono samo je to tako. Isto i sa vezom.
Znači, ako vidiš da nešto ne valja, da to nešto ima, da to nije ono što ti želiš, ne ulaži u to, ne kreći, isti ćeš efekta dobiti, isto će biti na kraju sve. Ne radite to sebi. Znajte tačno šta želite. Sljedeća stvar, ovo će biti jako zanimljivo.